Predstavnici pomenutog ministarstva žele na terenu da se bolje upoznaju sa radom institucija socijalne zaštite. A prema rečima državnog sekretara Lava Pajkića, u narednom periodu očekuje se još bolja saradnja i unapređenje uslova za sve korisnike. Želja našeg ministra jeste da budemo na terenu. Znate, kada ste u kancelariji, vi vidite brojke, tekst i slično, ali da bi stekli zaista istinski pravi utisak kako je stanje, moramo da budemo na terenu i da budemo zaista među narodom i da budemo svaki dan aktivni. Koliko smo u razgovoru sa korisnicima, takođe smo mogli steknuti utisak da su izuzetno zadovoljni, ali naš posao se naravno ne završava, već treba da sednemo, da razgovaramo kako možemo još da pomognemo. Zaposleni u gerontološkom centru Kruševac se redovno trude da pomere granice i da unaprede, da kažem, kvalitet usluga koje pružamo prema korisnicima. Mi u ovom trenutku imamo 210 korisnika, od toga je predstavili smo 120 zavisnih korisnika, 60 apsolutno nepokretnih, tako da je to veoma zahtevan i težak posao zaposlenih. Cilj jeste ovakvih poseta da se standardi podignu na jedan mnogo viši nivo. Pajkić i Jelača obišli su i centre za socijalni rad u Varvarinu i Ćićevcu. Potrebna su neophodna dodatna ulaganja i sagledali smo kako stvari stoje. Takođe, uvedeni su novi sistemi socijalne karte i SOZIS-a koji će da znatno skrate birokratske, da kažemo, probleme zaposlenima tamo i jednostavno omogućiti kvalitetni i efikasni rad, da jednostavno korisnici i građani brže dobiju ono što je potrebno i da zaista budemo tu za njih što pre. Pored gerontološkog centra, predstavnici ministarstva posetili su u Kruševcu i Centar za socijalni rad, Centar za osobe sa invaliditetom i Dom za decu i omladinu Jefimija.